Znate što se razmišljao, brate? Da gledamo baki novi klip. Jer gledajte, ja ga nisam pogledao. Znači, evo vidite, upalio sam ga i rekao sam kao, ajde možda da ga odgledam u live-u. Viš, upalio sam i pogledao sam 3 sekundi. I ne znam da li hoćete da gledamo ovo, pa onda da idemo u GTR. Če stvarno da bude, stvarno će bude dug stream. Stvarno će bude dug stream. Ali ne bih gledao sve. Pogledao bih tipa par dijelova po 2-3 minuta. Zanima me, brate, šta se dešava. Kimijev klip sam gledao isto tako, par dijelova po 3 sekundi, s Jankom sam gledao zajedno. Lajko palimo GTA. Dan, dobri gledači. Bih da vidim ovo što se prozivaju. Ko ne lajkuje, da bog da mu djeca na Shadexa ličilo, bukvalno. Što Armi neće prikciti na Insta, ne znam, brate. Moj novi video danas, novo je za svoj dinar, eto, sve pozitivno. Ima loši stari ovog videa, ne kao content, kao content. Ja sam bio svedok kad je neki čovjek Među dao 50 evra. Znači dao mu 50 evra na ulici ovako, bum. Ja ga gledam. Može i meni čiko. I više puta sam video, bio prisutan kad mu je davao neko tipa 1000, 2000 ili tako nešto. A, informacija bitna, ko Kim je u klipu sa Međijom. Brati, da si spremao. Nasilje na decom, šta? Kako nasilje, burazeru, pa nisam ja kao ti, Michael Jackson. Da spava neki klinac kod mene. Ali ja protiv Magica takmičim. Dečko, zoveš ga 60 put u svojim klipovima Magic. Ja sam ga nazvao Magic, tako ima da ga zoveš. Kraj. Pa šta je on care da ga ti nazoveš, pa kao treba tako ga svi zovu. Obi se zove Obi, pa ga ja zovem Muđa ponekad, buraz. On je tig. Što si izložio li kao nešto? Ti... Zabijam ovu glupu. Brate, ovaj mali, ljudi, ovaj mali je tri put jači lik. Če ovaj... Kaže, fake je looks fake 1x1. Ne znam. Ne znam, pravo, kažem, ne interesujem. Ali kao zanimljivo mi je da pogledam da ispratim šta se dešava. Nisam gledao YouTube klipove od kad sam krenuo na streamen. Tad sam prestao gledam YouTuberima klipove. Prvi klip koji sam pogledao posle godinu dana bio ovaj Kimijev sinoć. Ovaj ovde, iza i bro. Vi niste svesni koliko ovaj mali... Tri put jači lik od koga? Od Medž? Ali mislim da nije fake. Znam da baka ne radi nikad ništa fake. Ko ne lajkuje, da bog da mu djeca pila vode za akumulatora. Hvala ti lakiću na donaciji. Ne, kakvim god sam ja sad uzim s njima, ali znam da ne radim, ali ne znam, ne znam šta bi vam rekao. Nije ni Kimi tip, nije ni baka tip koji bi radili fake drama, ne vjerujem, brate. Mislim da je ovo samo peckanje, ovo nije drama, brate, 100%. Trenutno, makar ne još. To će zavisiti vjerojatno od Kimijevog, da li će Kimi odgovorit njemu novo. Ali, ovo je samo neko peckanje, znaš. Kimi se vjerojatno izrevoltirao, brate, što je ovaj snimio klip. S Međijem, ono zašto prosi. Ovo me je smetalo što ga je ovaj ispeckao u tom klipu. Tako da ne znam. Pozdrav za te, Bacu Petrušiću. Ne znam. Ili će stanut sad, ili će biti baš jaka drama. Znači, vjerujte mi. Ili će stanut sad posle ovog klipa, ili će da bude do diss tracka. 100%. Kad ti Međi više nije dobar, kad imaš neki problem sa njegovim čaretom, on više nije dobar, sad je Ibro tri puta bolji. Pa snimi sa njim Ibrino prvo kupanje. Međi se okupao prvi put, sad snimi s njim, brati, ima da izgrmi klip sigurno. Ibrino prvo kupanje. Mali, ono, pre sladak, pre zanimljiv, znači ne možete da verujete, ono, treba da ga, šta god da ga pita, znači svaki njegov odgovor je ono pres. Pa stavi njega da ti bude na sajtu za tuk sebe. Ne, ljudi. Naravno, ljudi, posebna je greota. Nije ovo fake sigurno. Ovo nije fake 100%. Ne, ovo nije fake 100%, jer ne bi ga ovo za dukse vidio petko. 100% nije fake. Glavu dajem. Što se nalazi ovdje, gdje se nalazi i dalje, ono, u knezu, jebi ga, alam, šta? Neću komentar sa ja nešto, znaš, neću se ubacati na to. Samo to gledam, ko gledalac, interesantno mi da gledam, jebi ga, vrati. Pa brate, roditelji rekli, šta ima ti tu da se praviš pametan, buraz? Real! Tebi čale kad kaže, moraš ideš u prodavnicu i neki li... Samo da uzmem... Goranu. Još neću... Ti kaže, evo ti bonbon, kao, nemaju prodavnicu. Sigurno ćeš da kažeš, daj mi bonbon. Čak i da uzmeš bonbon, odići ćeš u prodavnicu zato što slušaš Čaleta, jer ti je Čale rekao da mora da ideš u prodavnicu. Isto tako, Međi mora da ide u knez da prosi. Slušaj. Kaže, kum Armin, Ibro, venti ili kriv za sve? Kume, nije Ibro, taj iz njihove priče što oni sad pričaju, to je neki mali, ne paša.
Čale. Loše je što mu glorifikuje, brate, prosjačenje. Znači, to je jedino loše. Content, glorifikuje, znaš, on je sad elokventan akademski građanin. Glorifikuje prosjačenje. Nije, ja se sprdam i ja ga nekad sprdam. A, Međi, koliko si isprosio, bla, bla, bla i to. Al, brate, i najveća problem vezi Međi je to prosjačenje. I samo treba negdje u video da pomene, samo da kaže, tipa, ne znam, ono, Međi, nemoj da prosiš, loše. Jeste, da. Snimam klip, takmičimo se, ko će više da isprosi. I onda mu kažem, e, Ani, nemoj da prosiš. Ne znam ja. Ne znam kad se rodio čovjek. Ova pomagaj, pomagaj, znači treba, pomozite ljudima kojima... Ova klinka, znači znam i nju, ova klinka, ljudi vi niste svjesni, ona je jedina osoba u knezu koja vjerojatno zarađuje više od Međija zato što... Pa to najbolje da priča to da ih neko savata da im uzmu, da im zatimaju pare, brate. Šta te boli kurac? Koliko zarađuje od njih, burac? Ili da im navuče komunalnu policiju na brat. Kao, glej, ona zarađuje xxx para, ali kao neću ja da pričam o tome. Sutra komunalci, halo, dobar dan, ili imate dozvolu za rad? Si, evo te. Glupo je da priča o tome. Šta te briga koliko zarađuje? Šta te boli, kurac? Ima... Na kraju drame, Baki, kimi... Vuki, ti si lud. Šta ima Vuki? Ova mala glupa, s kimi je strana što priča koliko zarađuje. A, glupo je za ovu ribu što je rekao, znaš. Ali za Međi je ono, šta, ne znam, brate, mnogo je nezahvalno da ja tu bilo šta komentariš. Neću da dajem neko svoje mišljenje, brate. Imaš svoj... Njihova drama, kažem vam, meni je samo interesantno da je gledam, brate. Nije mi zabranjeno, javna soba, klipa, mogu da gledam, realno. Život, živi svoj život. Svira. Znači ona dnevno, dobro, neću da pričam, ali puno uzima, znači stvarno puno. Ajde, koliko skupljam, pa koliko daš? Da. Mrti, gledaš u tuđe džepove, ono, one lik koji kad jede za stolom, jede, ali gleda kao, ali ti si dobio više mesa nego ja. On je taj lik. Ja znam da loše žive i sad kako da ti to odvuđeš od njih kad znamo da već kao loše žive, a od prosjeća... Znam da loše žive, a loše žive, buraz. Zarađuju dosta para što bi prestali. Si, evo ga, biznis, buraz, biznis je to. Znači mi uzimo i dosta i sad ti, kako da to promeniš? Ne znam, baš je komplikovano. Pa što bi promenio, buraz, šta će Međi da radi ako ti njega, evo, samo pomogneš i izvučeš ga iz kneza, šta će da radi? Nađi mu posao, organizuj mu sve da radi, da ovo, da zarađuje više para od toga u knezu. Zašto bi Međi otišao iz kneza ako on nema razlog da ode, nema motivaciju da ode, zarađuje više pare, još mu tata govori. Pa njegov ćali bi bio u fazonu, pa top, nek radi nešto konkretno, daj da zarađuje više nego što zarađuje sad. Nemoguće je to da se desi, i šta ima onda ovo? Ljudi, koliko ima Međi godina uopšte? Koliko ima Međi godina uopšte, da li neko zna? Koliko? 7, 8, 10? Stvarno ne znam, bez 10 godina. Druže, ja 10 godina, da mi majka euro da ima muško lošće, osam se bogat. Ko je, ne znam, mislim. Co, ko, jesi ti naručio dostavu? Pa ko je? Ma nismo naručili ništa, bre. Stiglo je? Da. What the fuck. Imam problem, ljudi, bez zajebancije. Krsta mi svetog, neka riba mi, ljudi, non stop. A, samo pitaj na žensko ime. Ljudi, znači, za 3 mjeseca, koliko ja živim u Garden? 3 mjeseca. 3 mjeseca mi, brate, makar 3 puta nedeljno neka riba naručuje dostavu. Evo, bez zajebancije sad. Neka EMA, tako nešto. Znači, 3 puta nedeljno mi dolazi dostavu koju ja ne naručujem. I piše na ime Luka Bojević, ali narudžbina od neke EME likuše. Nemam pojma koje. Vjerujete li vi što se meni dešava? Neko će mi pošalje krstom i bombu u picu 100%. Sprdam se. Međi ima 10 godina, brat, kažem, ja ne znam, kad sam imao 10 godina, buraz, meni je euro bio pojem. Meni je euro bio pojem. Jedino što bih ja ovako iz perspektive kao nekog onog trećeg lica rekao, brate, Međi treba da ide u školu. Međi treba da ide u školu i da se obrazuje. Sve ovo top. Sve ovo top. Ali mislim da Međi treba da ide u školu, što je vrlo mala vjerovatnoća će se desiti. Ali realno to treba. Ne znam, ja to mislim. Sad možda mi je glupo mišljenje, zato neću pričam puno. Baš me zanima sam da čujem oko čega su se posvađali. To onda se tu meša i bi ga, porodični biznis. Ma najgore što mi nije besplatna dostava, ne naruče na me dostavu da je džabe uzmem. No mi naruči dostavu, bude dostava 5000 dinara. Kvala druže, nego ga pojedem 5000 dinara. Ja bih ga, to je tako, ne možeš to da promeniš. Te udarila kriza, uzeli mi lamba. Ti najjači druže da se... Brate, leba ti nešto. Ja sam najjači. Znaš kako kažeš? Kralj koji za sebe mora da kaže da je kralj, nije kralj. Ali ja kad kažem da sam najjači, to je konstatacija, to je istina.
Vidiš da mi ljudi na ulici govore da sam najjači. To je činjenica. Što ti radiš? 1000 dinara. Kakva glupač. Devojko, izvini što si ti ovo rekao, ali morao sam da ti ovo kažem. A što ti sad provjeraš tu klinku, ni ne znaš? Ne znam, brate, meni je ovo dosad, ne mogu, ne mogu. Ne, izašao sam iz tog svijeta te drame i to, brate, ne mogu. Stvarno nemam živaca, brate. Bilo mi je interesantno onda kad sam se svađao s Double M-om zadnji put. Kao, bilo mi je cool. Ja, tu noć, u tom trenutku, jedna kao šutra, brate, ne. Dramio sam, svađao sam se, izašao sam iz toga. To mi je baš nepotrebno. Baš mi je nepotrebno.